Sve, koliko ja vidim, ti ćeš iz ove da pobegneš, zvao si me život. Jesam sve. Zvao sam te i dozvao sam. Kažite mi, odakle dolazite? Iz tih tela. I šta je bio cilj danas, zašto ste došli? Da podržimo našeg predsjednika. Kaži, a kaži mi, jeste zadovoljni u Titelu kako je tamo i da, jeste? Da, podržavamo. Okay. Promijenilo se selo, napravili su nam park, nema što nisu raditi, tako da rade ulice, stalno nove. I kako vama delo ovo miting? Dobro. Ok, važi, hvala vam. Ješte. Da, da, da. Da, govorio si...